Dragi kolege, ovim putem bih hteo da se zahvalim vlasniku Karpologije Zoranu što mi izašao u susret sa cenom za ova dva štapa. I hteo bih nam da nagovestim da ja prilikom bih jako puno pozdravio Velju, dečka koji radi u Karpologiji, koji je stvarno se ovako, što kaže, od čim su ovi štapovi stigli, odmah me pozvao, rekao, joco, ovi štapovi su stigli, da zna koliko sam ja ove štapove želao. E sad, uvek ste me pitali, kad bi imao malo više para, šta bi kupio? Evo, upravo je to to. To je to, to je Xoga, Black Mamba, to je ono što sam ja od uvek želeo i na kraju ispunio sam svoj san. Kupio sam to što sam želeo, osjećam se kao malo dete sada, ali ja ovu radost moram da podelim sa vama. Znači, jednostavno, što se kaže, kad čovek nešto želi, kad kupi, znači da je ostvario svoj san, ako ga ne kupi, znači da ga nije dovoljno želo. Ja sam ovo stvarno želo, tako da je to, što kaže, eto, ispunio sam srcu želju. E, sad ćemo ovome dvojici, ovoj seriji, to ću snimiti klip, pa ću ovaj posebno baš o njemu. Sad ću trenutno da ispričam ovoj najnoviji seriji Venom, znači ovo je druga serija Black Mamba, a ovo je treća, ta Venom. E, sad šta je? Ovo je štap koji je 2,45, a od 7 do 21 je težina bacanja. On je ovako, što kaže, kako da kažem, taj vrh mu je jako osetljiv i jako je brz taj vrh. Ovaj. Težina štapa je 160 grama, to je tamo piše 159-160, ima 7 plus 1 karike, to su Fujijeve karike, u suštini on je ceo u Fujijevoj opremi, uređen. Blank je, tako da vam kažem, blank je duplo predljen. Ovaj, mislim, to je štap koji... Tamo piše da je štap, kako oni kažu, mediteran, znači imamo za morsko pecnje. Naravna stvar, može i za slatku vodu, to ništa, pogotovo, što se kaže, možda pecaš smuđa jer je te, da kažem, ajde, brze vršne akcije. Oni su onako malo parabolični, znači savijaju se tu do nekog četvrtog sprovodnika, to ćete počeo posle pokazati sa savijećima ga, pa ćete vidjeti koji luk pravi. Ovaj, eto, to je neka, ta neka mala specifikacija, vi naravno stvar možete da pročitate uvek na internetu ovaj, šta on sve poseduje, to je njegove karakteristike, ja sam čisto rekao, eto, nešto, ono osnovno, što bi ljudi za... E, šta bih te da vam kažem? Za razliku od drugih štapova, on ovu mušicu ovde nema, znači ovo zakačenje udice i toga, tako da može ovde da se stavi neka gumica i tu da se, ovaj, na tu gumicu, da se tako reši taj problem. I što je jako bitna stvar, donji deo, to je gornji u donji ulazi malo jače od 6 cm. Znači, to je jako, što se kaže, oni su strašno izbalansirali ovaj štap. Znači, kad ga uzmeš u ruke, kad ga potreseš, imaš osjećaj da je ovo štap daleko jače, a ne da je, primjer, da je 10-40, a on je u suštini 7-21. I što je najbitnije, on može da probode veću ribu. Znači, u kontri. E, a to ćete da vidite kada budemo ovaj, zatezali štap. E, vidjet ćete u svi taj luk kad napravi, znači tu kad budem ga protreso. Evo sad ću uzeti da ga protresem, čisto da vidite kako je taj štap. Evo, sad ću da ga potresem, da vidite čisto... može, Sale, Saša, može. Evo vidite, gledajte. Nema, on je kao čigar. Znači, bukvalno, to je štap. E, budi li kolege, čisto da vam kažem, ovaj štap je dužina 2,45. Vi znate da ne pecam sa dužim štapom od 2,40, ali dobro, ovo je 5 cm, tako da nikad ne. Evo, ćemo da ga savijemo, da vidite vi koliko se on ovaj, u suštini savija i da vidite koji je taj njegov luk što on pravi. Evo, gledajte. Vidite. Znači, evo, što se kaže, koliko je on, ovaj, za svoj, za, koliko je on u suštini jak, ovaj, šta. Ovo je, inače, moj tandem Sale. Ovo je čisto, što se kaže, tako da, evo, još jednom ću ga savijem, čisto da vidite. Eto, to je taj, što kažem, taj između četvrtog i pet, vidite taj luk. Znači, ovo može ladno, ovo šta potom može izvuče somo 10 kila,
bez problema ako pričamo ili neku jaču ribu. Tako da, eto, to je to. Sad ćemo da sednemo i da nastavimo dalje. Dragi kolege, evo, to je to što se kaže o ovom štapu, ne bi više da pričam. Ako vas još nešto zanima, slobodno idite do karpologije. Dečko se zove Velja, koji je jako korektan i jako dobar. Ovom prilikom bi se još jednom njemu zahvalio. I teo bih da vam kažem, čisto ambijent da ja snimam, to je moja radionica, tako da hvala Bogu imam gde da snimim. I hteo bih da vam se zahvalim što još uvek pratite i podržavate stranicu Predator Team Srbija. Znači, konkretno ja i moj drugar Saša Stojanić, moj tandem, vam se zahvaljujemo. Tako da, eto, ne dužim, sledeći klip će biti o ovome štapu, koji isto je jako dobar. I čim sam čekao drugu seriju da izađe da dobiju, znači da je štap vredan pomena. Tako da, eto, vidimo se do, što se kaže, vidimo se na vodi, ovaj štap da, što se kaže, da overim. Vidjet ćemo kako će se pokazati, snimit ću se ulove, nastvar vađenja, tako da ne morate da brinete, u najskorije vreme čim se ukaže prilika, s obzirom da je vodostaj Dunava sad malo gore-dole, ali dobro ima i druge vode gde može da se odi da se proba šta. Tako da eto, to je to, veliki pozdrav od Pretora Tima Srbija, Pretora Tima Srbija, piti.